još koji minut posvećen mladima u današnjem mozaiku. Moji gosti danas, Anđela Kandić, volonter EcoFun Kampa. Anđela, dobar dan, dobrodošla, hvala što si sa nama. I Zoran Mitrović, predsednik EcoFun Kampa, udruženja EcoFun Kamp. Nekako je bio red da prvo predstavimo damu, bez obzira na ove funkcije. Danas ćemo pričati malo kratko, koju reč, naravno, o samom udruženju za gledalce koji, eto, možda još uvek ne znaju dovoljno o vama, a onda ćemo naravno i o vašim aktivnostima koje smo želili da najavimo, i to je negde bio i razlog da se vidimo danas u mozaiku. EcoFun Kamp? Pusti. Da čujemo od predsednika. Da, može. Osnovno, ipak je malo duže. Da, kogod nije čuo za nas, postojimo 2011. godine, osnovani od strane grupe studenata ekologije sa PMF-a, opet grad Kragujevac, i pošto, eto, situacija u Srbiji je takva kakva jeste, ne putuje se dovoljno, ne možemo da upoznamo neke druge kulture, nemamo dovoljno novca i tako dalje. Da, još sad smo malo na tu temu. Baš to, upravo ono što je Branko rekao pre nas. Da, i mi smo rešili da promenimo stvari, napravili udruženje. Jel menjate stvari? Kako, izvinjam? Jel menjate stvari? Menjamo, apsolutno. I svoj život pre svega, zadovoljstvo je tu, a onda i sve te druge stvari su došle redom, i putovanja, i poslovi, i novac, i tako da je tako bliže. Zadovoljstvo, a onda i ono najosnovnije, zbog čega smo generalno i osnovani, jeste ekologija i podizanje te ekološke svesti. Kako napredujemo na tom polju? Mi ovde, u gradu. U gradu? Koliko se mladi uključuju u taj rad, koliko je volontera, evo, novih koji dolaze, koji su voljni da se priključuju u druženju i da učestvuju i u radu. Zadovoljstvo, da. U zadnjih 2-3 godine porast, možemo reći slobodno, da postoje ljudi koji su stvarno zainteresovani da se uključuju u celu priču i da rade na menjanju svesti, svakako. A ono što je važno jeste da u prethodnih nekoliko godina to zbilja nije bio slučaj. Ljudi nemaju zbilja financija, nemaju vremena, nemaju, dosta toga nemaju, a znaju da žele sve to. Jedan od načina je baš udruživanje, udruženje koje se bave time, i svakako možemo putovati, raditi i menjati tu svest na neki zanimljiv način. Tako da, eto, Anđela može da potvrdi, ona je jedan... Kako je Anđela? Pa ja sam u ovom udruženju 3 godine. Dobro, to će već zapravo sasvim trajno. Da, ozbiljno, i mogu reći da je dobrim delom promenio moje životne navike, moje slobodno vreme koje sam kao mlada osoba biram kako ću da koristim. Dosta sam drugara uključila i prijatelja. To je interesantno, da, jer opet negde putujemo, a to bude besplatno, onda oni kažu kako ti to svuda ideš, jel možemo i mi, šta treba da se radi. Mislim, ja im objasnim da zapravo ništa ja ne radim na silu, da je to moja dobra volja, da prosto svoje slobodno vreme utrošim u neki društveno aktivan rad, možda edukaciju sa decom, pa da za to budemo na kraju nagrađeni nekim putovanjem. I to je ono što mladi ljudi, čini mi se, nedovoljno koriste u Srbiji i Kragujevcu. A ako se sad neko pita kako da koristi? Vrlo lako. Kako? Svi imamo pristup tim društvenim mrežama, internet svuda oko nas. Vrlo lako kucati EcoFun Kamp, kucati interaktiv i pitati za informaciju. Ok, ja bih želeo ili želela da budem volonter, želim, imam neku super ideju vezano za prirodu, vezano za kulturu, vezano za rodnu ravnopravnost, bilo šta. I svu tu energiju ili ideje može da implementira kroz nas, kroz udruženje, kroz rad sa nama. I na kraju, kad kaže ovo što je Anđela pomenula, jako dobra stvar jeste da putovanja, ta besplatna, kako je stignete tamo, to sad malo pre smo brojali, 13 zemalja smo obišli, znate, vrlo kratki vremenski period. Ove godine idemo u Letoniju, idemo u Litvaniju, idemo u Belorusiju, idemo u Grčku. Vrlo, vrlo, vrlo velike mogućnosti za nikakav novac ili apsolutno 0 dinara nas košta, a može samo pitati, informisati se, ako se ljudi malo ne pomere sa stolice, jel te, i potraže neke informacije, ništa se neće desiti. Dobro, a šta to lepo vi radite i organizujete za nas, za Kragujevčane, za naš grad, rekli bih već sledeće nedelje, tako? Da, zapravo sutra, odnosno u subotu, dolaze nam, sutra počinje zvanično taj naš mini projekat koji imamo sa nemačkom organizacijom Janun, sa njima sarađujemo pa dobrih 4 godine otprilike. I dosta njih smo upoznali kroz razne razmene koje smo imali tamo i ovde, tako da nam deo njihove organizacije dolazi sutra i program kreće od nedelje, a naredne nedelje radnih dana, odnosno imat ćemo radionice
sad Zoran će bolje nabrojati na prirodno-matematičkom fakultetu, na medicinskom fakultetu, u osnovnim školama, osnovna škola Mirko Jovanović. Šta je tema radionica? Ko može da dođe, ko može da prisustvuje? Zapravo nisu klasične radionice, to su više tribine, jer će u ovoj tribini biti uključeni predstavnici nemačke organizacije koji su trenutni tamo volonteri, a oni dolaze sa Grenlanda i iz Malavija. To su dva različita kontinenta i dve zemlje koje su najviše pogođene globalnim zagrevanjem. I o tome pričamo, o kome, je to tema. Da, o kome dobro. Upravo pričamo, pa će oni iz svojih perspektiva i dešavanja u svojim zemljama i stanjima trenutnim nama najbolje objasniti, mi koji smo zapravo zaštićeni samo trenutno, jer ni ova ni ona situacija ne stiže. Nije nas toliko dotakla, ali oni će nam najbolje reći šta će nas čekati ukoliko ne umemo da čuvamo prirodu. I šta je verovatno to što možemo da uradimo, tako? Upravo to. Dobro, jer imate još gosti u tokom naredne nedelje? Imamo svakako. Da, pored pomenutih drugara sa Granada i Malavija, to su nam drugari iz Turske, tačnije Kurdistana, Nemačke takođe, i zajedno ćemo proći kroz ceo mali projekat. Projekat je finansiran od Donje Saksonije, to je u Nemačkoj tačnije, zajedno sa Jenunom, Ecofan Camp, CEOR, Crveni krst, svi zajedno to organizujemo, udružili smo se i zajednički radimo na svemu tome, tako da, i ono, apropo onog pitanja pre ovog konkretno, jeste da kako se udružiti, kako informisati. Toliko ljudi oko nas već postoji, druge institucije su oko nas, tako da uvek ljudi mogu pitati kako, gde. Pitali ste takođe broj ljudi, odnosno starosne dobi. Svi mogu doći poslušati prezentacije. Desit će se na PMF-u, desit će se na Mašinskom fakultetu, desit će se na Medicinskom fakultetu, u prostorima Crvenog krsta, u Kancelariji za mlade. Dakle, ne samo strogo za mlade, je li tako? Za sve. Ali cilj tu, naš cilj jeste da uključimo narod, možda i starije dobi koji ima ideje. Tu ćemo napraviti jedan konkurs, o tome ćemo malo detaljnije narednih dana obaveštavati na temu kako ćemo da ozelenimo naš grad, gde će ljudi moći da napišu kao esej. Koliko ćemo vremena imati za taj konkurs? Da njihov primer bude... Nakon završetka projekta biće 15 dana i vrlo vredne nagrade su u pitanju. Dobro, onda ćemo podsjetiti naše gledalce, tako, dobit ćemo tu informaciju od vas, sve detalje, pa ćemo biti u prilici da recimo ovaj sledeći petak to još jednom ispričamo, ali može tako, na razlog dogovor. Dobro, dakle, aktivna sledeća nedelja, svi detalji na ovu temu, Ecofan Camp, Facebook, pretpostavljam, stranica, tako, društvene mreže, sve tu. Prikupite sve potrebne informacije, ispratite ta vremena i te datume, prisustvujte i evo čuli ste, bit će i organizovan jedan konkurs sa čuh ja i vrednim nagradama. Jel tako? Dobro, dobro, to nas uvijek motiviše, ali važno je da se učini nešto lepo. Pa kako god. Anđela Kandić, jel tako? I Zoran Kondić, pardon, i Zoran Mitrović bili su moji gosti danas. Čuli ste od njih sve ove lepe informacije. Priključite se sledeće nedelje, bez obzira, jel tako, još jednom na to koliko imate godina. I informišite se, a možda je to dobijete priliku i da učestvujete u konkursu koji će biti raspisan. Pomenut ćemo to i sledećeg petka za one koji možda ne stignu da isprate sve ove događaje tokom sledeće nedelje. Mi ćemo informaciju obnoviti u sledećem mozaiku. Hvala još jednom. A sutra se navršava 19 godina od NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Operacija je izvršena bez odobrenja Saveta bezbednosti.